I gdje ste putovali sve? Jeste li obišli Pariz, svet? Obišao sam sve zemlje u Europi, izuzev Velike Britanije, Islanda i Albanije. Neke bezbroj puta. U Bugarskoj sam bio 59 puta. Pa vi ste tamo već domaći. Već domaći, da. U Rusiji svega jednom, u mnogim zemljama 2 ili 3 puta, u Italiji 7 puta, u Švedskoj 2 puta, u Francuskoj 2 puta. Igrao sam i pobeđivao na velikim turnirima. To je bilo interesantno. Na turniru u Bugarskoj igra 400 i nešto 32 igrača, veliki broj velemajstora. Ja sam bio drugi, u poslednjem kolu ispuštan nekog njihovog olimpijskog reprezentativca, ne pobedim ga, nego remiziramo, pa ipak budem drugi. Pobedio sam na turniru u Pragu 260 igrača, 48 velemajstora. I to suvereno, pojem prednosti. Mladost je to bila, igrao sam, tad sam bio u nekom naporu. I lomio sam se u jednom momentu da li ću da igram profesionalno šah ili ne, i volim što nisam, jer ipak se od šaha teško živi. Imao sam priliku da vidim mnoge moje prijatelje, nekog velemajstora Šahovića, na jednom turniru u poslednjem kolu gubi partiju i gubi neki 10.000 maraka. To je za njega rešavanje egzistencije za celu godinu. On nije mogao doći sebi, pao je u neku psihičku krizu. Sad sam sudio turnir u Bugarskoj na prvenstvu Evrope, ja rumunski velemajstor, i gubi partiju od našeg Ivaniševića, potpuno dobijenu, isključuje se iz borbe za plasman dalje i on izgleda napolje histerično. Viča, to su takvi naboji, psihološki, teški, opasni, onda sam shvatio, nije meni mesto tamo, ipak ja tražim laganije. Da. A kakvi su šahisti kao ljudi? Uglavnom dobri. Retko ćete naći, mada ih ima, da su to loši ljudi, da su... Najveći broj šahista su izuzetno česti ljudi, verujte. Posebno ovih velikih, posebno ovih starije generacije, to na prste jedne ruke možete od hiljade šahista naći one koje, za koje možda reći da nisu pravi. Važi naravno i ona poznata misao da su šahisti izuzetno inteligentni. Pa tako kažu i mislim da jeste, naravno. Bilo koji od tih prvaka sveta, da je radio bilo šta drugo, bio bi doktor nauka, mnogi su i bili i prvaci sveta i Botvinnik je jedan od najvećih stručnjaka za kompjutere, već u to vreme bio. Smislov je bio operski pevač, Tajmanov isto operski pevač, Gligorić je naš bio i novinar i šahovski velemajstor i vrhunski. Bora Ivkov je sjajno pisao, evo sad ima neke knjige, 3 objavio, to treba čitati kao romana se čita, tako piše da je to jedna briljantna priča. Bora Ivkov inače genije, jedan intelekt neviđen, govorili su za njega da je najveći potencijal svetski šahovski i tako dalje. Sad da ne zaboravim neke druge ljude iz sveta šaha koji su bili briljantni umovi. Svi ti svetski prvaci ljudi iz samog vrha su bili briljantni umovi. Razgovarati sa Taljem, mogli ste danima da ne, naprosto zaboravite da treba otići da se spava, da se radi nešto drugo i tako dalje. To je bio čovjek pun duha koji je znao hiljade pesama, koji je, on je, znate šta se desilo jedne godine? On je imao 5 godina. Otac mu je bio profesor na Šumarskom fakultetu. Majka je otišao kod njegove majke koja je bila izuzetno bolesna i nema gdejući gde, otac ga vodi na predavanje sa sobom. Iz vlade zovu njegovog oca da se javi na telefon, on ostavlja i kaže Miša nastavi. Miša se penje na stolicu i nastavlja predavanje koje njegov otac drži. Studenti svi u šoku, vraća se. Profesori pitaju kako je to moguće. Kaže, ja kad se spremam za predavanje, ja čitam na glas. On čuje i sve pamti. Imao je fotomemoriju, ja sam to stavljao pred njega neku knjigu, našu knjigu, nije bitno, govorio perfektno srpski, on pogledi i onda pročita, okrene se i pročita sve kako je pisalo za nekih minut vremena. To je neverovatna priča. E, to su ti šahovski velikani. Zaboravit ću nekoga od Karpov je isto, ja bio sam sa njim nekoliko puta, genije neviđen. Nisam voleo Kasparova, nije voleo Srbiju, ja to nego ne mogu oprostiti nikako, mada sam bio s njim nekoliko prilika zajedno i to je jedna duga priča i ružna priča, te ljude nisam voleo naprosto koji su, bilo je ti u naših šahista, onaj Predrag Nikolić je bio, zato se mi bombardujemo u Budimpešti kad su zabranili da naša reprezentacija igra na prvenstvu Evrope i tako dalje, i tako dalje, ali tako je to. I dobro, kad bi Milan Skoko sad podvukao crtu kad je šah u pitanju, ili bi rekao sve što sam uradio, tako sam i trebao da uradim, zadovoljan sam. Uglavnom da. Bilo je verovatno toga da bih možda još više putovao,
Putovao bih još više svakako, jer sam imao priliku. Evo sad sam pre 2 godine trebao da idem u Rusiju, u Moskvu na jedan turnir. Zborom Njivkova sam trebao da budem trener reprezentacije u Portorika pre nekih 10 godina. Ja sam to odbio jer morao bi da tamo budem pola godine. Nije to tako jednostavno, morate napustiti posao i tako dalje. Mogao sam ja uzeti slobodno za taj period, ali bilo je tu i nekih porodičnih problema i tako, deca mala, stižu problemi. Ali imao sam puno prilika da putujem, još više ja nekako nisam. Na Kubu sam imao priliku da idem, to nikad neću prežaliti. Sve će ostalo možda i vidjeti, ali Kubu, ne znam kad ću vidjeti Kubu, jer i to mi je veliki žal. Ili imate vremena kada ste na turnirima da upoznate pobliže zemlju u kojoj igrate turnir, grad u kome se nalazite i kakve utiske nosite? Kako da ne, tamo ste turniri u to vreme igrali između 12 i 15 dana. Budete u nekoj zemlji i dođete par dana ranije, par dana kasnije, odete, tako da se naravno pojavljuju mogućnosti da obiđete posebno grad i bližu okolinu i tako dalje. Na mene su fascinantne utiske ostavile Norveška i Švedska. Poljska je neverovatna. Ta arhitektura, inače srednja Evropa ima arhitekturu neverovatnu. Neverovatna je to priča, obići Krakov, to je doživljaj koji se pamti veku, to ću umreću sa tim. To je neverovatan grad, jedna priroda okolo, kako izgleda grad, lep je, neverovatan. Obići Švajcarsku, to je, obišao sam je 6 puta, čini mi se da je to samo se vidio slikama i na filmovima. Italija opet jedna koloritna, bio sam kroz celu Italiju sam prošao, igrajući na severu i na jugu. Austrija je posebna priča, jedna neverovatna čista. Znate, ti Germani su posebna priča, to je jedan narod neverovatne energije i tako dalje. Nemačka isto posebna priča. Ja volim Bugarsku izuzetno. Bugarska ima svoje lepote koje mi još nismo otkrili. Ima njihovo more, nije lepo kao naša toliko, ta voda sama, ali obala njihova morska, na primjer, vi kad odete u Albeanu, jedno njihovo čuveno letovalište, to je kao da odete u Brazil. Imate pesak od mora negde 500 metara dalje, a poslije ide borova šuma i niz hotela i tako dalje. To je jedna neverovatna priča. Srednja Bugarska i Plovdiv su neverovatno lepi. Plovdiv je jedan od najljepših gradova Evrope koji liči na Krakov, možda na naš Mostar i tako dalje. Naprosto o tome mogu da pričam satima, ne znam gde je lepše. Ali najljepše kod nas. Najljepše ipak ovde. Ipak ovde. Milene, kada se setite ljudi sa kojima ste igrali šah iz Nove Pazove, koga se najrađe sećate? Pa ja sam, moram biti iskren, bio najmlađi član ekipe u samom početku. I na mene su jako uticali i puno mi pomagali svom o tome braća Međo, Slavko Polić, Slavko Vujičić. I ti ljudi starije generacije su ostavili na mene jedan pečat izuzetnih ljudi. Uz njih sam rastao, vaspitavao se, oni su me pazili. Posle kad sam ostao bez oca, tu je bio Aca Kovačević, Aleksandar Kovačević i mnogi drugi, kad sam ostao bez oca, oni su još više posvetili pažnju pre meni i to je nezaborav, ja im dugujem, nikad im to neću zaboraviti. Pored Novopazovčana, dakle u svetu šaha, imate li nekog prijatelja posebnog s kim ste u kontaktu stalno? Pa imam puno prijatelja, recimo Bora Ivkov i ja smo veliki kućni prijatelji. Dobar sam i prijatelj sam i sa Matanovićem, Milan Bilaz, intermajstor, sad zajedno pišemo knjigu, Međunarodni šahovski turniri u Vojvodini, Nenad Risti, bivši selektor, velemajstor, je moj kućni prijatelj. Naprosto ima prijatelja toliko da prosto bojim se neko da ne zaboravim. 20-30 njih ima sa kojima sam kućni prijatelj, stalno se čujem, stalno se viđamo, družimo i tako dalje. Za ovu godinu, 2015. planirate još neke turnire, takmičenja, gde sve planirate da idete? Pa igramo kup krajem maja, mislim da će biti u Vrnjačkoj Banji. U drugom delu godine igramo drugu ligu, vrlo verovatno da će biti u Subotici, mada još nije, ovih dana ćemo tačno znati, a negde krajem godine ću otići u Švajcarsku na jedan turnir, imam poziv, nisam odavno bio, rado ću otići. Inače sam bio u Holandiji puno puta, ima jedan turnir koji treba u isto vreme da se igra, ja sam ipak odlučio da idem u Švajcarsku ovog puta. Da promenite malo destinaciju. Da promenim malo destinaciju, upravo tako. To je lepo, s obzirom na činjenicu da verujem da upoznajete ne samo i druge šahiste, već i druge ljude, narode, sredinu. Pa to su neverovatne iskustva.
Pored toga što vidite prekrasne predele, mnogo toga lepog u svakoj zemlji, u svakom kraju, ali poznate puno ljudi, novih ljudi i dan danas, nemojte me pogrešno shvatiti, kada u svetu šaha bilo gde pomenete ime Milan Skoko, to je poznato ime u šahu, nije vrhunski igrač, ima mnogo boljih igrača, ali ne verujem da neko ima iz sveta šaha ko ne zna moje ime. Imali smo anegdota puno, na primjer, jedan igrač iz Makedonije imao je saobraćajni udes kod Inđije i on se setio mene, zove mene u pola noći i ja naravno zovem mog brata i odemo, povučemo, izvučemo ga, dovedemo kući i tako dalje, tako dalje. Kao što bih ja sada bilo gdje da odem, znam sve te ljude iz sveta šaha, to su neka prijateljstva koja traju, veća ili manja, ona posle postaju veća i tako.